Depresija. Depresija može biti blaža ili jača, odnosno može se manifestovati kao melanholija, a može se pretvoriti u veoma intenzivnu tugu usled koje pojedinac potpuno prestaje da vodi brigu o sebi i drugima. To je složen poremećaj raspoloženja, koji se ubraja među najčešće bolesti na svetu. Depresija je neobična pojava jer se manifestuje na različite načine kod osoba različitog uzrasta, pola i temperamenta. Depresija u adolescenciji. Mnogi adolescenti prolaze kroz depresivne epizode. Oni u pubertetu tragaju za svojim identitetom i dešava se da budu konfuzni u tom traganju. Depresija među mladima se drugačije manifestuje od depresije među odraslom populacijom. Budući da važi stereotip da je depresivna osoba plačljiva, razdražljiva i nedraželjubiva, roditelji često ni ne primete kada je njihovo dete u depresiji, jer ono može da se ponaša sasvim drugačije od opisanog stereotipnog ponašanja. Ne čudi kada depresivni adolescent glasno sluša muziku po ceo dan i ponaša se ljutito i pun je mržnje. S druge strane, može da se ponaša potpuno nemarno, da prestane da vodi računa o sebi, izgleda lenjo i zapušteno. Kod devojaka se depresivno raspoloženje često manifestuje tako što se izgladnjuju, a neke počinju i da piju i konzumiraju psihoaktivne lekove. Međutim, uglavnom se adolescenti ne zatvaraju u sobu i ne odbijaju sasvim kontakt s drugima, već se ponašaju buntovno i prkose roditeljima. Zato roditelji često takva ponašanja tumače pogrešno, kao bezobrazluk, a ne kao povišenu tugu svoje dece. Adolescenti se okreću svom društvu, a ono ih sprečava da ispolje svoju tugu. Neke devojke su depresivne povodom odvajanja od roditelja i završavanja perioda bezbrižnog detinjstva, ali one, da bi se uklopile u svoje društvo, moraju da se odvoje od roditelja. U tom društvu svoju tugu moraju da zadrže za sebe, jer bi ih vršnjaci odbacili kada bi pokazale da pate za roditeljskom ljubavlju. To bi bio odraz slabosti i zavisnosti. Ređe, mada ne sasvim retko, sličan se obrazac sreće i kod pripadnika muškog pola. Kako pomoći adolescentu u depresiji? Ako želite da pomognete svom detetu, morate da ga čujete, razumete, prihvatite i ne osuđujete. Promenite način razgovaranja s njim. Postavite se kao prijatelj koji želi da pomogne, a ne kao veliki, sveznajući roditelj. Nemojte se pretvarati da razumete nešto što ne razumete. Umesto toga, zainteresujte se za život, interesovanje i želje vašeg deteta. Te kada čujete njegovu stranu priče, moći ćete da razgovarate s njim. Nađite vremena za razgovor sa detetom. Čak i ako ono često želi da razgovara s vama kada ste umorni. Budite mu pristupačni, jer mu možda baš tada najviše trebate. Ne osuđujte izgled vašeg deteta. Ako to radite, bit ćete mu neprijatelj. Umesto toga, potrudite se da mu predočite šta je poželjno, a šta nepoželjno za njega. Šta je zdravo, a šta nezdravo. Sprovodite zajedničke aktivnosti i dajte do znanja vašem detetu da može da razgovara s vama i potraži pomoć. Bitno je da se tako i ophodite prema njemu. Ako se desi da adolescent potraži pomoć, a vi ga osudite ili kaznite, izgubit će poverenje u vas. Dajte slobodu vašem detetu, ali budite mu autoritet. Pustite ga da sam donosi bitne odluke, ali mu predočite vaše iskustva i mišljenja. Koliko ograničite slobodu adolescenta, šanse su da produbite njegovu depresiju.